ništa da komentarišem, jer nisam u priči. Ali zato gledam ko šta komentariše. I gledam ko komentariše sebi u bradu. I onda sam skontala da svi osim mene sebi u bradu komentarišu. Ali je bitno da je Mića rekao da ja sebi komentarišem u bradu, jer naravno nije znao šta drugo da kaže. I sad odjednom oni kao ponavljaju tu priču. A problem je to što kamera ne može da snimi nekog ko komentariše sebi u bradu. Ne može da snimi, razumeš to. E sad nadam se da će kamere početi da snimaju ko sebi komentariše u bradu i ko koga pecka. Pa neće, naravno da neće. Sigurno neće snimio kako ona pecka slobu i Lunu, pa se onda postao ako cinično smeje. Aj, pali. Zašto je proglašena za đavola? Sigurno zato što je dobra i fina. Pa od ovih ljudi možda bi ti bila proglašena. A bila bi proglašena, okej, ali ti kažem... Ja sam jedina koja ustane za stolom i kaže šta misli. Jedina koja sam ustala protiv Miće. Jedina koja sam ustala i rekla meni je Maca super. Vi mislite od njoj šta hoćete. Jedina koja sam ustala i glasala ne za Miću da ide, da ne ide u izolaciju, nego za Milicu Dugalić da ne ide u izolaciju. Ja još ne znam, jedna osoba. Smo glasali da Milica Dugalić ustane. Razumeš? Jedina osoba koja je ustala protiv Miće i rekla ne, nije Miće u pravu, Miki je u pravu. Zato ti ljudi vole, zato si ovaj toliko dugo. E, zato mene oni mrze, jer oni svi dela jedno te isto mišljenje, jedina svoje neko levo mišljenje imam, koje kažem. I ne mogu da podnesu to. I onda kao ti pričaš sebi u bradu. Šta pričam sebi u bradu, bre, bila sam posvađana sa pola kuće mesec dana. Sa Lunom sam se posvađala zbog Teodore. Nit mi je Luna nešto, nit mi je Teodora, pa sam rekla Luni, ne bi to Teodora uradila. Kad je Teodora to uradila, rekla sam Luni, izvini, posveđala sam se s tom zbog gluposti. Ali i dalje mislim da to što si uradila nije okej. Ona je rekla, dobro, boli me, uvo, šta ti misliš? Šta ja...